Ja vam želim subotnji blagoslov Crkva živoga Boga. I za mene je velika privilegija da ovoga dana danas budem ovde zajedno sa vama. I volela bih da počnem sa jednom interesantnom ilustracijom. Može biti da je neko od vas zna, ali vrlo je deskriptivna. Ilustracija kaže da je priča jedna o đavolu koji je pokupio svoje alatke sa kojima muči ljude. I donio ih je jednoga dana na pijacu da ih proda. Prodavao ih je jeftino. Među tim alatkama bile su mržnja, pakost, ubistva, krađe, laž, podmićivanja, varanja, svake vrste. I jedno, jel me čujete? Ja ne znam da li je to do mene ili je to možda do ipak. Ali ok, pokušat ću malo glasnije da govorim. On ih je prodavao dosta jeftino. Međutim, sa strane nalazila se jedna alatka koja je bila izrabljena malo više u odnosu na ostale. I onda su oni njega pitali, a zašto je ova alatka više izrabljena od ostalih? On je rekao, zato što je najviše koristim. I nju je prodavao skupo. Rekli su, zašto je tako skupa? Pa zato što je najefikasnija od svih ostalih. I verovatno se pitate koja je ta alatka bila koju on neprekidno koristi i najviše upotrebljava protiv čoveka. Ta alatka je obeshrabrenje. I onda je đavo objasnio da kada koristi ovu alatku, on veoma lako, mnogo lakše sa ovom alatkom uđe u ljudsko srce i uradi ono šta je hteo sa njim. Zato je tako otrcana i zato što veoma mali broj ljudi zna zapravo da ova alatka pripada meni. Ja i ti živimo u veoma turbulentnom i fluidnom vremenu i mnogo osjećanja prolaze moju dušu. Ali jedno od osjećanja protiv kojeg se veoma, veoma borim u poslednje vreme je upravo ovo osjećanje obeshrabrenja. Kada pogledam sebe, ja mogu vam reći iskreno pred Bogom i pred ljudima da ja vidim da ja nisam više kao što sam nekada bila. I to me obeshrabri. Ako pogledam geopolitička zbivanja u svetu, veoma uznemirujuće deluju na moj duh, koliko god da imam razumevanje proročkih spisa. Ako pogledam stanje u mojoj crkvi, ni tu ne dobijam tako puno ohrabrenja. Clifford Goldstein je napisao mnoge knjige, rado ih čitamo, ali jednu malu knjižicu je napisao, to je knjižica Ostatak. Ako je niste pročitali, pročitajte je. Ako ste je pročitali, pročitajte je još jednom. I na samom početku ove knjige on daje jedan uvodni tekst, mučan, ali ćete razumeti zašto nekada umem da budemo obeshrabrena. On počinje ovu knjižicu tako kaže. 12-godišnju devojčicu otac iz crkve Ostatka redovno odlači u sobu, dok crkva Ostatka ne čini ništa. Mlada žena koja je došla do literature crkve Ostatka nakon izvesnog čitanja odlučuje da dođe u crkvu. Niko je nije pozdravio. Samo je jedna stara svetica uporno gledala u niz bisera oko njenog vrata. Dete plače u crkvi. Njegovi roditelji, oboje vođe u lokalnoj crkvi Ostatka, razvode se nakon više godina osmehivanja u javnosti i tuče u kući. Mladi izviđač u crkvi Ostatka ogorčen je na crkvu. Njegov otac, učitelj subotnje škole i vođa izviđača, tuče njegovu majku u kući, nakon čega odlazi da daje biblijske časove. Član crkve Ostatka otvara svoju radnju u subotu. I tako dalje, i tako dalje.
Ova knjižica je jedna mala i kratka studija o ostatku. I ona pokušava da vam da odgovor ko je ostatak. Koje su karakteristike ostatka? Da li trebamo da budemo sveti ako pripadamo ostatku? Da li ostatak obuhvata i obraćene i neobraćene? Da li ostatak može da otpadne? I konačno, da li je Laodikija crkva ostatka? Pored najbolje volje, ja i ti ne možemo, a da se nekada ne obeshrabrimo, gledajući stanje u nama i oko nas u narodu Božjem. Vidite, recimo, kada sam ja postala adventista, samo jedan primer, kada sam ja postala adventista, 26-27 godina i sedela sam u galeriji, doveli su me, ova crkva je bila puna, puna. Uz dužno poštovanje svih vas koji ste došli ovoga jutra, ali ja postavljam pitanje, a gde su ostali? Zašto su nam redovi prazni? I možda pitanje i poruka svima vama koji sada pratite nas preko interneta uživo. Uz izuzeće oni koji su bolesni i nisu mogli ovoga jutra da dođu u molitveni dom, da se poklone Bogu zajedno sa ostalom braćom i sestrama. Moje pitanje sve za sve vas koji ste zdravi jeste pitanje: šta ćeš tu, Ilija? Tebi nije mesto ispred kompjutera. Tebi je mesto ovoga jutra u domu Gospodnjem. I šta bi bilo konačno kada bismo svi mi ovoga jutra ustali i otišli svojim domovima i uključili svoje kompjutere da pratimo iz svojih fotelja bogosluženje? Da li mislite možda da mi nemamo kompjutere kod svojih domova? Da li ostatak može da otpadne? Da li je Laodikija ostatak? I dozvolite mi da u 5 minuta ja pokušam da napravim jedan istorijski presek koncepta biblijskog ostatka. U Starom zavetu za pojam ostatak koristi se 6 izraza na različite načine. I u svakom slučaju ono što je suštinsko za svih ovih 6 izraza jeste da ostatak se odnosi na nešto što je izašlo iz katastrofe, nešto što je preživelo katastrofu i nešto čemu je poverena jedna određena vrsta poruke koju ono treba da prenese drugima. Noje u Svetom pismu je bio prvi na koga se koristi ovaj izraz ostatak. Njegova poruka je bila koja: dolazi potop. I Gospod je učinio zavet sa njim. Međutim, vrlo brzo nakon potopa mi ćemo vidjeti da taj isti Noe se napio i mi bismo rekli toliko da nije znao za sebe. Njegov sin je počinio greh, Ham. Njegova druga dva sina nisu, ali ćemo vidjeti odmah nakon toga da njihovi potomci veoma lako otišli su u otpad. Što će reći šta? Da se ostatak ne nasleđuje. Avram je ušao u zavetni odnos sa Bogom i Avram je imao, kako mi to imamo običaj da kažemo, sadašnju istinu za svoje vreme ili ti tadašnju istinu. A ta istina je bila da postoji Jehova, da je on stvoritelj i da narodi trebaju njemu da služe. I ne možemo reći da ovaj čovek Avram koji se naziva ocem vere, da je uvek bio potpuno veran. Mi ćemo se setiti da je oženio Agaru, mi ćemo se setiti da je lagao Faraona i verovatno još puno toga koje nije ušlo u biblijski zapis. Pa ipak, ovaj čovek je ostao veran zaveta koji je dao Bogu. Isakova deca su bila problematična. Isav je prodao prvenaštvo, iako je bio varalica, ali kasnije se obratio Bogu. Na Sinaju deca Izraeljeva, čim su izašli iz egipatskog ropstva, ušla su u zavetni odnos sa Bogom. Izrael je nasledio religiju Avrama.
U vreme ekspanzije paganizma tog vremena, izraelski narod je bio jedini narod koji je verovao u jednoga Boga. To je postoje ona čuvena njihova izjava, ta šema koja se naziva šema, šema Izrael, čuj Izrael, šema Izrael, Adonai Elohim, Adonai Ehad. Čuj Izraelju, naš Bog je jedan Bog, jedini Bog. I ta rečenica je bila dovoljna da napravi jedan ogroman razdor i ponor između svih ostalih naroda i jevrejskog naroda. Ovaj narod je gradio oltare, koji su svedočili u načinju služenja pravem Bogu. Odbacili su idolopoklonstvo, magiju, astrologiju. I oni su imali jednu veliku privilegiju, a to je da imaju spise koji su govorili o dolasku Mesije i radili su na tome da pripreme svet, da dočeka Mesiju. Ali, ono ali često mnogima sreću kvari. Nažalost, od građenja zlatnog teleta 2. Mojsijeva 32. poglavlje do kamenisanja Stefana prošlo je punih 15 vekova. Kasni Izrael nije živeo u potpunosti po istini koja mu je data. Kompromisi sa paganizmom razorili su prvi hram. Jezekijel je u viziji video da čak i u samom hramu gospodnjem činjena je i vršena služba Bogu Tamuzu. Ideja suda bila zamagljena. Glavni problem bio je korupcija vođa. Mnogi sveštenici otišli su u tom periodu u otpad. Otpad od Božje reči prouzrokovao je deljenje naroda na severno i na južno carstvo. I mi ćemo vidjeti kroz istoriju da veoma često oni su se tukli između sebe. Da li ostatak može da padne u greh i bude kao okolni narodi? Mi smo videli da može. Međutim, da li ostatak može da bude gori od ostalih naroda? U drugoj knjizi dnevnika kaže da može. Tekst kaže: i činjaše Manasija gore nego okolni narodi. Ostatak braća i sestre ne karakteriše svetost, iako bi trebala. Ostatak naroda Božeg karakteriše preživljavanje turbulentnog vremena i istina koja im je poverena, poruka. Ostatak nam je pokazao kroz istoriju da veoma često umeju da bude lako kvarljiva roba. Šta je sa Laodikijom? Da li je crkva laodikijska ostatak? Jeste. Da li je Laodikija duhovno kako treba? A biblijski tekst kaže da nije. Da li će Bog zameniti ovu crkvu nekom drugom crkvom? Neće. Laodikija je posljednja na spisku crkava i posle toga neće postojati ni jedna druga organizovana crkva koju će Bog nazivati ostatkom. Koje je onda rešenje za Laodikiju? Da li će Laodikija završiti u tom stanju kakvom jeste? Rešenje za Laodikiju jeste u poruci vernoga svedoka. I to je jedna jedina nada za koju ona grčevito mora da se uhvati ako misli da joj bude spasa. A to je: pokajte se. Pokajte se i u potpunosti predajte se Bogu dok je još vreme. Duh proroštva kaže u prvoj sesiji svjedočanstava: rekla bih da živim u najsvečanije vreme u posljednjoj viziji koja mi je dana. Videla sam zastrašujuću činjenicu da će samo mali deo oni koji sada poznaju istinu biti njome posvećeni i spašeni. Mnogi će se smatrati uzvišenijim od jednostavnosti dela. Oni će se složiti sa svetom, zadržati svoje idole i duhovno odumreti. Da li vam ovo ledi krv u žilama? Ako ništa drugo, onda ova jedna reč koja kaže samo mali deo onih koji priznaju istinu bit će njome posvećeni. Većina vernika, vidimo kasnije, da će napustiti crkvu i da će napustiti subotu.
I to je realnost. Sudbonosno pitanje za Laodikiju je sada više nego ikada biti ili ne biti. Biti, predati se u potpunosti Bogu, ne biti, ostaviti grehe i dalje živjeti u njima, pa makar se radilo o jednom jedinom nepredatom grehu. Vladika Nikolaj Velimirović je rekao, ja spadam u grupu onih kojima ovaj svet nema šta da kaže. Nažalost, Laodikija to ne može da kaže u ovom trenutku. Zato što veoma često mi nismo u stanju da napravimo razliku između sveta i Laodikije. Najveći neprijatelj Laodikije danas nije svet. Najveći neprijatelj moje i tvoje crkve jeste svet i ponos. Staljin. Kada biste stigli u Staljinov koncentracioni logor za vreme Informbiroa i Perestrojke, čuvari bi vam dozvolili da zadržite jednu jedinu ličnu stvar. Osuđenici su tu dolazili na 10 godina, pa naviše i doživotno. I kada bi stigli u logor, njima je bilo dozvoljeno da zadrže nešto svoje lično. To je moglo da bude bilo šta. To je moglo da bude slika, olovka, češalj, bilo šta. I postavlja se pitanje zašto su njima čuvari ovo dozvoljavali. Oni su mogli da garantuju, čuvari, da će zatvorenikovo potpuno povinovanje njima biti prisutno dok god budu imali tu jednu svoju ličnu stvar sa njima. Znali su da dok god je ta stvar kod vas, vi ćete biti vezani za to mesto. Oni su veoma dobro znali psihologiju čoveka. Oni su znali veoma dobro da srce jednoga čoveka može da se veže sa jednom jedinom stvari. Ljudsko srce može biti vezano jednom jedinom stvari. Da li je moje i tvoje srce slobodno od svega što pripada ovom svetu? Da li postoji nešto što stoji na putu između mene i Hrista? Nešto gde sam ja odustala od svega, a ima ta jedna stvar koju ja još uvek ljubomorno čuvam. Vidite, Bog očekuje da se Laodikija odrekne svega. Kada on kaže svega, on to doslovno i misli. Ni slika, ni olovka, ni češalj. Vi koji ste stari, imali ste prilike ranije da čujete kada je izdavan komunistički manifest, nazivanje Bauk kruži Evropom. Vidite, postoji Bauk koji kruži adventizmom. I taj Bauk govori da adventisti ne mogu da prestanu da greše i da će oni uvek imati negde u nekom svom delu srca nešto sakriveno što će oni čuvati i što će oni činiti. I njih nikada nećete čuti da govore, i njih ćete veoma često čuti da govore o nekoj navodnoj grupi vernika koja veruje da će adventisti pred Isusov dolazak da dostignu jedno određeno stanje bezgrešnosti i apsolutnog savršenstva. Ova grupa unosi, braći i sestre, jednu jaku tenziju u naše redove. Dugo sam adventista, dovoljno dugo, da vam kažem da nikada nisam upoznala nikoga ko daje ovakvu izjavu i ko veruje da će jednoga dana dosegnuti tačku savršenstva jednog bezgrešnog stanja kada će biti oslobođeni od greha. Ja to nikada nisam čula, jer ne znam da li ste vi čuli. Ali ako neko postoji da ovako nešto kaže, onda mu slobodno možete reći da je prevaren. Da je prevaren. Samo Bog je apsolutno slobodan od greha. Samo Bog je apsolutno savršen u svojoj inteligenciji,
u svojoj dobroti, u svojoj prirodi. Ja i ti imamo i imat ćemo palu prirodu do Hristovog dolaska. Ali generacija koja živa bude dočekala Hrista, bit će zapečaćena Duhom Svetim. Oni će imati palu prirodu, ali će biti u potpunosti predani Bogu i greh neće kontrolisati njihovu palu prirodu. Ovo je suština. Ovo je suština. Bauk koji kruži adventizmo tvrdi da ćemo grešiti do kraja i da će nas Isus tek na kraju, kada bude došao drugi put, očistiti od tih nekih preostalih i zaostalih greha koju ćemo mi imati negdje u nekim delovima našeg srca. Ovo je velika sotonska obmana. Mi moramo da dozvolimo Isusu da se obračuna sa našim gresima, ličnim gresima i gresima crkve, pre nego šta? Pre nego što napusti svetinju nad svetinjama. Pre nego što napusti svetinju nad svetinjama. Isus neće, braće i seste, ostati u svetinju nad svetinjama doveka da bi čistio njihove grehe. Postoje generacije i generacije, postoje generacija koja će da živi kada Isus bude završio svoj rad u svetinju nad svetinjama. Ostranjivanje greha i svetinje je suština ove službe. Još jednom, odstranjivanje greha i čišćenje greha iz naroda i svetinje je suština čišćenja svetinje i ove službe. Bog će očistiti od greha i zapečatiti narod svoj i greh više neće imati silu nad njima. Zašto? Zato što su se oni u potpunosti predali Bogu. I zato što apostol Pavle kaže: no više ne živim ja, no u meni živi Hristos. Isus kao naš prvosveštenik bavi se našim gresima. Sada, dok je u svetinji, dok ima službu prvosveštenika, ali kad izađe iz svetinje na svetinjima, završava se više služba sa grehom. Hristos kada se vrati drugi put, ne vraća se da bi nas dočistio od naših greha. Ne, on se vraća kao car. Sveštenici su se bavili gresima, carevi se brave sudom. Isus dolazi drugi put da sudi. I zato se meni i tebi kaže u Judinoj poslanici da će doći da sudi, da sa 10.000 šta da sudi. Isusova posrednička služba u drugom delu svetinje bavi se čišćenjem greha i života ljudi. I na taj način, braći i sestre, upravo na taj način što čisti grehe iz svoga naroda i svetinje, Bog demonstrira svoju silu koja radi u životu ljudi. I upravo na taj način Bog se proslavlja. Upravo na taj način on pokazuje da je on taj gospodar i da ima moć da oprosti i da očisti grehe. Ja i ti tvojim životima možemo, draga braće i sestre, dvojako da delujemo na Boga i na njegov karakter i na njegovu reputaciju. Ja i ti svojim životima možemo da ga obeščastimo. U Rimljanima poslanici 2.21 tekst kaže: vi koji kažete ne kradi, da li ne kradete? Vi koji kažete ne čini preljube, da li činite preljubu? Rimljanima 2.24 kaže: jer se ime Božje huli među neznabošcima zbog vas, kao što je rečeno. S druge strane, ja i ti svojom verom mi možemo da proslavimo Boga. U knjizi o Jovu Bog kaže: jesi li video slugu moga Jova? Bogu je bilo drago da je mogao prstom da pokaže na nanišani na Jova i da kaže: nema takoga čoveka mimo svih drugih ljudi pravedna. Mogao je Bog sa punim srcem da se pozove na Jovovu vernost. I šta njemu đavo kaže? Nisi u pravu. Ne,
Šta kaže, ako budeš dirno ovdje ili onda ti ćeš vidjeti njegovu reakciju. I kasnije i ajte kada čitamo knjigu i ovo, mi ćemo vidjeti da cela priča se odvija da bi tvrdnje Sotonine bile pobijeni da kažu ne, nije istina, Jov je veran, Jov neće da pogreši. Da li je Jov bio apsolutno savršen? Da li je Jov dostigao neku visoku tačku svoje bezgrešnosti i zato nije pogrešio? Nije. Nije, braće i sestre. Nije. Ali nije ni pogrešio. Neki adventisti se ponašaju kao da jednostavno nema spasitelja. Oni to usnama govore, ali svojim srcem i delima ne pokazuju. Oni kažu, pa, ja ne mogu da živim, ja ne mogu sve to da održim. Pazite, oni i jesu u pravu, pa ja ne mogu ništa. Ja nisam danas, ne da ne mogu da ne grešim, ja danas nisam mogla iz Rakovice da dođem do ovoga mesta. Ja ne mogu ništa bez Boga. Oni su u pravu, ali upravo zato što ne možemo, pa zato i imamo spasitelja. Zato ga imamo. Spasitelja koji nas može, kako kaže u poslanici Judinoj, sačuvati od greha. Međutim, za ove koji tvrde da ne možemo da grešimo, prestanemo da grešimo, spasitelj, otprilike spasitelj koji, znate, kada oni počine neki greh, onda on ovako zažmuri i napravi se da to nije video i idemo dalje. Onda one opet tako žive, opet oni počine greh, opet Isus kaže, ops, opet si to uradio, hajde nemoj više, zažmuri i tako idu dalje. Ne, to nije ono čemu nas pismo poučava. Pismo nas poučava da spasitelj naš može da nas podigne i da nas drži izvan greha. Optužbe od strane Lucifera su otpočele veliku borbu. Mi često mislimo da smo mi u centru pažnje, da se sve vrti oko našeg spasenja. Da, ali i ne. Božji karakter je optužen i to je također sadržano u službi svetinje nad svetinjama. Njegov karakter je optužen. Narod Božji opravdava Božju dobrotu i karakter, kao što je u slučaju Jova. Nije, braći i sestre, vi ćete često čuti da se neki gotovo i podsmijavaju. Kako mi možemo da opravdamo Boga? Ne, ne možemo ja i ti da opravdamo Boga. Već Bog je taj koji sebe opravdava kroz nas. I ovo je ogromna razlika. Bog opravdava svoj karakter i svoju dobrotu kroz moju i tvoju veru. U knjizi proroka Jezekija 36. poglavlje 22. stih tekst kaže, jako dobar tekst primjenjiv za ovo o čemu razmišljamo. Tako kaže Bog, ne radim ovo zbog vas, dome Izrailjev, već zbog mog svetog imena koje ste vi oskvrnili po narodima gde god da ste išli. Oni koji smognu snage i predaju se Bogu u potpunosti, Bog će ih očistiti od svakog, ama baš svakog greha i učiniti ih da oni mogu da hodaju po njegovim putevima. I oni su ti koji će ići za jagnjetom gde god ona pođe. To će biti dokaz čitavom svetu i dokaz univerzumu da se Bog dragi proslavlja kroz njihove živote kao nikada do tada. U Hristovim očiglednim poukama 67. strana, Hristos želi, kaže tekst, Hristos želi da se njegov karakter ponovo rodi i živi u srcu ljudskome. On to i postiže preko onih koji veruju u njega. Svrha hrišćanskog života je rađenje roda. A taj rod je reprodukovanje Hristovog karaktera u vernicima, da bi ga oni opet razvijali u drugima. I kada sazri rod, odmah pošalje srp. Zašto? Jer je nastala žetva. Hristos željno očekuje
da bude otkriven u svojoj zajednici, kada se Hristov karakter bude u potpunosti ispoljio u pripadnicama njegovog naroda, tada će on doći. Znači, evo odgovora zašto Hristos nije došao, braći i sestre. Zašto hiljadama puta na dan ponavljamo ja i ti iz ovog ili onog razloga, dokle gospodaru? Zato što uzdiše i tuži više svaka tvar. Odgovor je ovde. Zato što još uvek Hristov karakter ne može da se ogleda u njegovom narodu. Jer tada će on doći da ih prizne i zatraži kao svoju svojinu. Jer su njegovi, jer su rode njegov, jer su njegovoga duha, jer su njemu predati u punini. Prednost je svakog hrišćanina, braći i sestre, ne samo da sedimo i očekujemo Hrista da dođe jednoga dana. Prednost je naša da možemo da ubrzamo njegov dolazak. Mi možemo da ga ubrzamo. I dolazimo do toga zašto još uvek Isus čeka. Zato što ostatak u ostatku, onaj isti ostatak, što bi rekla moja baka, se busa u prsa, da je veran Bogu sada. Nažalost, taj isti ostatak još uvek nije spreman. Ostatak u ostatku još uvek spava. Pa kada će taj ostatak više da se probudi? Pa kada će doći vreme da se oni trgnu od svojega sna? Događaju u svetu odigravaju se velikom brzinom. Toliko velikom da više ne mogu da ih ispratim i ne znam više šta se gde dešava. I od početka korone, kako god da je razumete, bilo da je razumete kao virus korona ili da je razumete kao operacija korona, ali svi oni se slažu u jednom, a to je ovako ne može još dugo i kraj je na vidiku. Pa kada će ostatak u ostatku u ovom vremenu kraja da se probudi? Šta još treba da se desi da bi se ostatak u ostatku trgnuo? Postoji ohrabrenje i postoji mnogo citata, Bogu hvala, i u reči Božjoj i u duhu proroštva. Ja ću vam pročitati nekoliko reči iz jedne vizije čuvene, jedna od posljednjih vizija koje je Ellen White imala. I to je ta čuvena vizija kod železničke stanice. Posljednje godine života Ellen White je provela u Loma Lindi i vole da šeta po tom imanju. Jednog jutra kada su krenuli 1908. godine, ona se uputila sa nekoliko svojih prijatelja da prošeta jedan krug. Bio je tu starešina Robertson, suprug njene unuke, bila je jedna sestra, bio je brat Ross, Will Ross, još par njih. I u jednom momentu tako hodajući, znači sestra već mi znamo, ona je završila svoj život, zaspala u gospodu 1915. godine, znači već je bila vremešna. I u jednom momentu Will Ross nju pita, sestra White, toliko toga si zapisala vezano za poslednje vreme, da li ima nešto da nisi još uvek dala i zapisala, a da si videla? I onda je ona zastala i rekla ima. I rekla je sledeće reči. Videla sam užasnu oluju progonstva koja dolazi kao jak vetar koja oduva svaki stojeći objekat. Nije bilo adventiste sedmog dana koji se mogao videti. Kao i učenici, oni su zaboravili Isusa i pobegli. Svi koji su tražili pozicije nisu nikada više bili viđeni. Nakon oluje bilo je mirno. Tada su se adventisti podigli kao veliko stado ovaca, ali nije bilo pastira. Oni su svi čekali u usrdnoj molitvi za pomoć i mudrost i Bog im je odgovorio, pomažući im da pronađu vođe između sebe koji nisu tražili pozicije pre toga. Oni su se molili za Duha Svetog koji se izlio na njih osposobljavajući ih u potpunosti.
Tada je Bog iz naroda podigao nove pastire. Oni će krenuti čisti kao sunce i strašni kao armije sa barjacima da odnesu poruku svetu. I ovo je opis poznoga dažda. Vilros kaže, bio sam iznenađen i pitao sam da li to mi primenjujemo na Loma Lindu. A sestra Vajta odgovorila, ne, ovo se odnosi na adventiste čitavog sveta. Vilros kaže, bio sam zatečen i ništa više nisam mogao da pitam. Braći i sestre, mi smo došli do kraja ovog jadnog i prejadnog sveta. Kada adventisti moraju da shvate jednom za svagda, da je sada više nego ikada vreme da ne mogu da žive više kao ovaj svet. Ili će izaći iz njega i biti radikalno drugačiji, ili će poginuti zajedno sa njim. Braći i sestre, mi ne možemo da živimo kao ljudi iz ovoga sveta. Mi ne možemo da volimo stvari koje oni vole. Mi ne možemo da imamo način življenja kao što oni imaju. Dragi moji mladi koji sedite ovde u ovim redovima, vi ne možete da pušite i da pijete. Vi ne možete da pijete napitke koje pije ovaj svet. Vi ne možete da živite nemoralnim životom. Da li trebam da napominjem na šta mislim pod ovim i kakvi glasi dolaze do nas? Mislim da se razumemo. Vi to ne možete. Vi ne možete, stariji, da prodajete Hrista za jeftine pare. Vi ne možete da se ženite i udajete sa kim hoćete i nakon toga da se razvodite i ponovo ženite sa kim hoćete. Jednostavno ne možete. Vi možete, ali ćete poginuti i mnoge sa sobom odvući u propast. A tako vam nešto ne treba. Braćo i sestre, Bog nas je pozvao i stare i mlade da se podignemo i uzdignemo i da živimo svetim životom. Gde? Usred roda pokvarenog i nevaljalog. Da li eti možemo da živimo tako? Ne možemo. Ali možemo ako se budemo predali Hristu. I od tog trenutka sve je njegov posao. Bog će sebe proslaviti. I nije više vreme da propovednici propovedaju mekane priče. Sada je vreme za tvrdu besedu. Sada je vreme za tvrdu besedu. Ovo je upozorenje svima. Nemojte misliti ni šaniti samo na propovednike. Ovo je vreme za sve one koji se na bilo koji način staraju o Božjemu stadu. I koji su čuvari braće i sestara svojih. Moj apel jeste, budite ponizni, budite jednostavni, sarađujte sa Bogom i imajte strah od Boga u svojim srcima. Budite sluge Gospodnja, a ne najamnici. Neka motiv vašeg rada bude služba drugima, a ne penjanje na crkvenoj lestvici. I rekla sam, puno toga je vreme da završim. U zimu 1942. godine Nemci su počeli sa severa da napreduju prema jugu, prema tada jedinoj slobodnoj teritoriji bivše Jugoslavije, Užičkoj republici, gde se nalazilo 3000 ranjenika. I svi su znali da Užička republika neće još dugo da izdrži. Razmišljaju su šta da urade sa ranjenim. I u jednom momentu stigla je poruka iz vrhovnog štaba. Hitno ranjenike prebaciti za Bosansku Krajinu. Jedinice Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije uveliko su se zbijale u dolini reke Sutjeske, gde se odigrala jedna od odlučujućih bitki i verovatno najpoznatijih bitki koja se odigrala na prostorima bivše Jugoslavije, bitke Narodnooslobodilačke vojske. I u dolinu Sutjeske trebalo je u to vreme, 1943. godine, sagraditi jedan mostobran, široki mostobran
koji bi omogućio da još nekoliko jedinica mogu tuda da prođu, jer taj prethodni bio je uzak, da bi mogli da prođe operativni štab koji se nalazi na Zelengori i da bi ovih 3000 ranjenika mogli da budu prebačeni. Međutim, Nemci su osetili da se sprema nešto jako veliko i da partizani se okupljaju oko velike akcije. I onda su poslali su svoju čuvenu 118. SS jedinicu i 7. SS jedinicu, koje su počeli polako da oko Sutjeske stežu obrič. I u jednom trenutku, kada je obruč postao jak i gotovo neprobojan, oni su pitali tada komandanta jedne jedinice, Peku Dapčevića, koju poruku da pošalju vrhovnom štabu. I njegova poruka bila je vrlo kratka. Probit ćemo se i tačka. Uopšte juriš krenuli su noću i kaže da je borba bila strašna. Borba se odvijala 1943. godine od 6. do 8. juna. Krenuli su noću i borba se vodila prsa u prsa, noževima i kundacima. Poziciju donjih i gornjih bara držala je druga dalmatinska brigada. Od svih brigada, nažalost, ova je brigada doživjela najveće gubitke. Oko 800 njenih boraca je stradala u ta dva dana. Međutim, negde pred zoru tog krvavog boja koji 48 sati traje bespoštedno, sa mnogo, mnogo moćnim neprijateljem, negde pred zoru, drugoga dana, druga dalmatinska brigada, za koju smatruo da je bila velika žrtva tih borbi, ona šalje vrhovnom štabu jednu čuvenu poruku koja će ući u istorijske anale. Da li znate možda koja je bila ta poruka? Izgubili smo 2/3 ljudstva, ali računajte na nas kao da smo u punom borbenom sastavu. I te noći SS jedinica Anker morala je da popusti pred njima. Tokom bitke na Sutjesci učestvalo 127.000 Nemaca, od koga je poginulo svega 2.000. A partizana bilo je oko 18.000, od toga veliki broj ranjenika, i njih je poginulo 7.500. Ali proboj je učinjen. Operativni štab je prošao i ranjenici su prebačeni u Bosansku Krajinu. Što se tiče nas, teško nam je, što kaže apostol Pavle. Ali idemo. Padamo, ali ustajemo. Čujemo i teške stvari da se dešavaju oko nas, a vidimo i u nama. I možda će neki odstupiti od nas na ovaj ili na onaj način. Žao nam je. I možda ima među nama oni koje će Oluja oduvati, koja samo što nije počela. Ali, braći i sestre, postojaće grupa u Laodikiji koja će se ipak u poslednjem trenutku trgnuti i probuditi, i koja će dozvoliti da ih Isus očisti u potpunosti od greha. I ta grupa će živeti bez posrednika kada bude teško vreme, kako nije bilo nikada od postanja. Oni će proći kroz tu oluju. Zašto? Zato što pripadaju Hristu i zato što ih Hristos čvrsto drži u svojoj ruci kao zenicu oka svoga. I ta će grupa pobediti. I kada svi budu govorili, blatili Božji karakter i budu govorili da je nemoguće živeti po zakonu, Bog će podignuti taj narod i pokazat će da je moguće živeti po njegovom zakonu. I tada će istinu uzvratiti posljednji, konačni udarac neprijatelju.
Oni će ostati verni Bogu, iako će se veoma često nebo rušiti nad njima. I Bog će sebe kroz njih proslaviti i svoj karakter odbraniti kroz veru ovih časnih i poštenih ljudi. Vreme, braći i sestre, što reče apostol Pavle, da ostavimo početak nauke i da se damo na savršenstvo. I poruka vernog ostatka ovoga jutra, ako mi dozvolite, svima vama koji želite da budete u ovoj grupi ljudi, ako mi dozvolite da zajedno ovoga jutra uputimo poruku našem vrhovnom štabu, ja bih voljela da ona glasi: iako u danima koji su pred nama može biti da će nas neki napustiti, da će pokleknuti i da ćemo izgubiti jedan deo našega ljudstva, ali računajte na nas koji ostajemo ovde da smo u punom sastavu. Amin.